C-peptid koristim 2,5 meseca. Doktori su rekli da imam oko 5 ili 6 meseci dok ne budem potpuno slep na oba oka. To se nije dogodilo. Naprotiv, došlo je do oporavka. Nem ez történt, hanem javulás. Laslo ima 44 godine. 30 godina radi kao pastir. Na porodičnom gazdinstvu Laslo je odgovoran za brigu o životinjama i njihovu svakodnevnu ispašu. Mi egészséges életet élünk. Živimo zdrav život, neprestano šetamo prirodom, jedemo ono što proizvedemo za sebe. Imamo 150 ovaca, u zoru izlazimo da ih osmotrimo, ojagnje se, organizujemo ih pa se vraćamo između 6 ili 7 sati ujutro. Vodimo ovce na ispašu do oko 9 sati, a oko 5 popodne vodimo ih ponovo na ispašu do 9 uveče ili do pola 9. Fél 10-ig megyünk megint legeltetni. Gotovo godinu dana pre našeg intervjua, Laslo se žalio da mu nije dobro i posjetio je svog doktora opšte prakse, koji mu je izmerio veoma visok krvni pritisak od 180, a zatim mu je prepisao lekove. Posle slične slabosti, 2 meseca kasnije, test je pokazao izuzetno visok nivo šećera u krvi. U to vreme Laslo se već borio sa ozbiljnim problemima vida. Mondtam, hogy kezdek gyengén látni, kaptam. Rekao sam da sam počeo slabije da vidim. Za probleme oka sam dobio injekcije u venu. Biće dobro, biće jasnije, rekli su. Ležao sam tako u bolnici 6 ili 7 dana. Pustili su me kući, oči su mi bile bolje, a onda je postalo gore, samo gore i gore. Ponovo su prepisali druge lekove. Ponovo sam ih uzeo. U međuvremenu sam zatražio termin u oftalmološkoj klinici u Debrecenu. Ispostavilo se da je problem veći nego što su rekli. Za 4 meseca vid mi se toliko pogoršao da uopšte nisam mogao da vidim na levo oko. I moje desno oko je oslabilo. Na desno sam video samo senke, a na levo ništa. Ni moj hod nije bio siguran. Morao sam da se oslonim na nekoga jer nisam mogao da hodam. Karolni kelletett, mert magam túl nem tudtam menni. Kada se moj sin razboleo, želeli smo da zatvorimo farmu u slučaju da Laciju ne ozdrave oči, tačnije vid. Meg is lézerezték, utána vissza kellett mennem december 10. Dobio sam i laserski tretman, a morao sam da se vratim 13. decembra. Ove lekovite pečurke sam počeo da uzimam 3 nedelje pre nego što sam se vratio 13. decembra. Primetio sam da mi se malo popravilo levo oko. Posle 3 nedelje uzimanja primetio sam da počinjem da vidim bolje i na levo oko. 13. decembra mi je rečeno da će ga operisati. Rekli su da žele da mi operišu očne živce, ali postoji samo 50% šanse da će uspeti, a samo 30% šanse da ću ponovo da vidim. Razmišljao sam o tome i nisam prihvatio da budem operisan. Sikerülni fog, de csak 30% esély, hogy látni fogok. Tanakodtam rajta, izéltem, nem vállaltam, mert észrevettem, hogy Pošto sam primetio da su mi pečurke pomogle, saznao sam za C-peptid i počeo sam da ga koristim. Za 2,5 meseca C-peptid je toliko pomogao da sada vidim. I levo i desno oko mi se dosta popravilo. a bal szememre is, és a jobb is rengeteget javult. Ovo čudo je zaista pomoglo. Nije odustao jer je verovao u to. U stvari rekao je da mora verovati, morao je verovati jer se nadao da će da vidi ponovo. Kako mu se vid popravljao, svaki put kada bi išao u baštu, video je toranj crkve. Koristim C-peptid 2,5 meseca. Vidim blizu i daleko.
Mogu da vidim boje, a ne samo senke. Prepoznajem ljude, nisam ih prepoznavao samo po govoru, ali sada ih prepoznajem i po licu. Mislim da će do trenutka kada ispaša započne, moje oči biti toliko dobre da ću moći ponovo da odlazim. Annyira szerintem jó lesz a szemem, hogy fogok tudni járni a jugol. Proinsulin C-peptid je prvobitno deo proinsulina od kojeg je nastao protein insulina. Pokazalo se da ovaj protein proinsulina može da regeneriše optičke nerve. Izgleda da je tokom evolucije C-peptid zadržao ovaj efekat regeneracije nerva. Stoga je C-peptid pogodan za delimičnu ili potpunu regeneraciju kod problema nervnog sistema vezano za oči. Cukorszintemen is javított nagyon sokat, mert nem megy fel a cukorszintem se. Nivo šećera u krvi mi se nije mnogo povećao, jer nivo ne prelazi 10. Obično je oko 8 ili 9 nakon obroka. Već sam ga izmerio jutros i u 10 sati bilo je 5,7. Mislim na nivo šećera u krvi, posle doručka. Dakle, pečurke i C-peptid su mnogo pomogli. I u slučaju nivoa šećera i krvnog pritiska. Količinu lekova protiv hipertenzije također sam mogao smanjiti. Noću moram da uzmem samo pola tablete, a ujutru tabletu i po. Kell bevenni, meg reggeli vérnyomáscsökkentő egy egész szem, meg egy fél szem. Javult az alvás minőségem. I kvalitet sna mi se poboljšao. Mogu i bolje da spavam. Nadam se da će mi vid biti potpuno u redu, kao i dijabetes. Sada se to rešilo, ali možda će se rešiti i više. De hát ha az is teljesen rendeződik. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.